Kad si investitor, ti ulažeš u dve stvari. Ulažeš u nekakav business venture ili ti u nekakvu inicijativu, neki projekat, u neku ideju koja ti deluje da ima šansu da uspe i da zaživi na tržištu i da će ljudi imati razloga da je koriste, da je kupuju i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar, ulažeš u tim. Zato što nekada se desi da sa druge strane neko ko je savršeni idea generator, znači osoba koja je sposobna da iznedri nekakvu ideju, ali koji nema sposobnost da je sprovede, uložiti u takvu firmu je pogrešno. Zato što kad idealno je da imaš spoj te dve stvari, znači da imaš kvalitetnu ideju, kvalitetan projekat, odnosno bazu na kojoj počeva startup i sa druge strane kvalitetan tim. To je onda, ajde kažemo, kombinacija koja daje nekakvu šansu. Sa druge strane, kad bi bila situacija da moraš da biraš, bolji je dobar tim sa lošom idejom nego dobra ideja sa lošim timom. Zato što loš tim sigurno neće sprovesti dobru ideju. Nema šanse. Sa druge strane, dobar tim sa lošom idejom, postaći ćeš ga možda da koriguje tu stvar, da promeni, da